Ako se pitate šta ću danas da pripremam, reći ću vam samo da je pikantno, ukusno, veoma se lako pravi i da ću morati da ponovim i da napravim barem još 2 ture. Najprej ću u pleh da stavim papir za pečenje. I ovdje sam pripremila oko 1,2 grama, 250 grama crvene paprike. Potrebno je najprej da ih ovako očistite. Ja koristim ovu spravicu, ukoliko je nemate, možete to naravno nožem da uradite. Bitno je da očistite ovako iznutra i da posle poređete na ovaj pleh koji ste prethodno pripremili. Naravno, verovatno nema potrebe da kažem da je papriku prethodno potrebno obavezno lepo oprati i osušiti. Kada smo poređali papriku na pleh, stavit ću je sa strane za moment, a sada ću da pripremim i paradajz. Ovo je domaći paradajz, pa vidite i sami kakav je. Skinut ću ove sve oštećene delove, pošto ne želimo njih. Trudit ću se da ne bacim mnogo, već da odsečem samo ono što je neophodno. Preseći ću na pola, a zatim iseći ovako. Ukoliko je paradajz veći, možete da sečete ovako na četvrtine ili na polovine prosto. U drugi pleh poređajte sada paradajz koji ste naseckali. Zaboravih da kažem da paradajz, mislim da je bilo isto oko 1,5 kg, maksimalno 2, otprilike eto koliko stane na ovaj jedan klasičan standardni pleh za rernu. Sada će vam biti potreban još jedan sastojak, a to je beli luk. Potrebno je da ga ovako u ljusci isečete samo ovaj deo. Sad meni je nož tup, pa vidite sami koliko se mučim, ali dobro, valjda ću ga naoštriti. Sada je potrebno da ovaj isečen beli luk koji nismo ljuštili, jednostavno ovako upakujemo u komadić papira za pečenje. Stavit ćemo zatim taj papir ovako među ove paprike. Rernu sam uključila na 230 stepeni, ona se već zagrejala i sada ću da ubacim paradajz ovako gore, a ispod ću da ubacim papriku. Zatvaram i nakon nekih 20 minuta, 25, ću samo da podignem ovu papriku gore, kako bi i ona mogla lepo da se ispeče i peći ću još nekih možda 20 minuta, dovoljno da paprika malo ovako porumeni. Pogledajte, lepo se ispekla, malo je i zagorela, ali u principu to je samo kora, tako da nju skidamo. Evo ga i paradajz, on se lepo isto ispekao. Stavit ćemo ga sa strane, a papriku ćemo da poklopimo ovako nekim najlonom i ostaviti malčice da stoji nekih 10 minuta. Paradajz je sada potrebno staviti u jednu činicu. Pošto je on onako baš pustio vodu, prvo sam krenula da vadim jedan po jedan i onda sam shvatila da je mnogo bolje ovako da uradim, jer ću na taj način da sačuvam i svu ovu tečnost, jednostavno da na mnogo lakši način prosto sve preručim u šerpu. Pogledajte koliko je tu ove tečnosti. Sada ću ovako samo malo čisto da izgnječim paradajz. Njega ćemo kasnije da kuvamo i svakako ćemo ga samleti, ali evo pogledajte. Tegle sam prethodno oprala u mašini za sudove kao i poklopce. Ukoliko nemate mašinu, možete naravno lepo da ih operete dobro i čak još bolje ako uspete i da ih sterilišete. I evo, nakon što su se paprike malčice ohladile, dovoljno da mogu samo da ih oljuštim. Oljuštit ću ih, lako se skida kora. I sada je potrebno da ih isečemo. Neću ih seći na nešto mnogo sitno, čisto ovako malo samo da ih usitnim. Prebacit ću zatim iseckanu papriku u šerpu sa paradajzom.
A sada je vreme da otpakujemo i ovaj naš paketić, odnosno beli luk koji se ispekao u kori. Ovaj beli luk će dati posebnu aromu svemu ovome, odnosno ovom predivnom sosu. Potrebno je ovako da samo istisnete i vidite kako izlazi ovaj beli luk koji se praktično ispekao i pretvorio u pastu. Ali ima specifičan ukus i svi su se oduševili kogod je probao ovaj sos. Sada ćemo da stavimo da se kuva, ali ću prethodno da naseckam jednu ljutu papriku. Ova paprika je baš dosta ljuta i neću da je dodajem celu. Ljutinu najbolje da sami dodate onoliko koliko vi mislite. Evo vidite, ovoliko sam dodala, praktično celu. Sad je potrebno da uključite da se ovo kuva i kada proključa, potrebno je povremeno promešati i kuvati nekih 10 minuta. Znači ne duže od toga, kuvajte na nekoj umerenoj do jačoj vatri. Sada ću da ugasim ringlu i da štapnim mikserom sve ovo izmiksam, odnosno izblendiram. Pazite dok ovo radite, pošto je sos zaista vruć i nemojte da budete kao ja i da nosite belu majicu dok to radite, jer postoji mogućnost da će vas isprskati sos. Sada ću dodati 2 pune kašičice soli. Naravno i ovo možete po ukusu probate, promešate, probajte, ali meni je bilo dovoljno. Dodat ću 50 ml jabukovog sirćeta i 80 ml ulja. Promešat ću sve, uključiti još jednom ringlu, malčice ovdje jednom proključa i to je to. Ja sam umeđu vremenu još jednom prešla štapnim mikserom da još dodatno usitnim sve, pošto sam vidjela da je ostao komad paprike. I sada dok je sos još uvijek vruć, sipam u tegle, najbolje je postepeno da sipate, ali ove tegle su već još uvijek dosta tople jer sam ih izvadila sada iz mašine za pranje posuđa. Poklopite ih čistim opranim poklopcima, bitno je da nisu zarađeli, i okrenite naopako, a zatim ih upakujte u ćebence i ostavite da odstoje tako do sutra, odnosno dok se u potpunosti tegle ne ohlade. I evo, sutradan tegle su se ohladile. Bitno je da je poklopac ovako uvučen, vidjet ćete i sami da je on onako da je uvučen, to znači da je vakum dobro uhvatio. Evo ja da vam kažem, ovo nisam mogla da otvorim, jedva sam otvorila, što znači da je super uhvatio vakuum. I evo, nakon što sam se poslužila i nožem, otvorila sam teglu, a pogledajte koliko je lep ovaj sos i koliko je gust. Nadam se da će vam se dopasti recept. Puno vas pozdravljam, ćao!